Pozdravím vás z Praga. To je můj rodný grad. I tu jsem se došla na Prague Design Week, kde izložím svoje autorské kolekce. Ela Komatović Krakorova je pre 10 godina svoj rodni Prag zamenila za Beograd. Bavi se grafičkim dizajnom, slikanjem, fotografijom, a pre svega dizajnom nakita, za koji je 2017. godine na poznatom međunarodnom takmičenju dizajna u Milanu osvojila zlatnu nagradu. Daniela, ovo je prostor u kome nastaju neke lepe stvari. Ovo je vaše malo carstvo. To je tačno, ovo je stvarno moje carstvo. Ovo je moja najomiljena prostorija u kući. Tu provodim skoro čitav dan sa nekim pauzama. No a ovde se sve rodí. Ovde crtám, ovde dizajnírám nákyt. Uglavnom, ale pošto jsem i grafický designer, onda rádím tu i grafický design, web design, fotografišem nákyt, poslega sređívám u Photoshopu. Kada jste došli u Beograd i zašto jste došli? Tak já jsem došla sa suprugom, koji se rodil u Sarajevu. My jsme se upoznali u Prágu, kde jsme zajedno živeli, neznám, nekých možda 7 godina. A pošto je on več tamo živeo pre toga, što je bylo kupno nekých 15 godina, onda je chtěl, da se vrátí. Verovatno mu falila ta atmosféra balkánská i slunce. A pošto ja som sa rodila u Prágu i dotad živela čitav svoj život, meni neka promena dobro došla. Što to radite, Daniela? U pitanju je nákyt od geometrických oblika. Sad trenutno imam 5 nekých završených kolekcia. Svaká ta kolekcia je na nějakou tému, to jsou témata, které mě interesují, kterými se já zabavím. Poštere volím da čítam, volím historii, volím da rozmýšlím o nějakým stvarima, jako je například svemír. To jsou prostě nějaká témata i volím da istražujem geometriu. Takže svaká ta kolekcia se baví nějakým tom témom. Što i te nazive kolekcije, kao što je Kosmos, Vertex, ta Vertex kolekcija, to su ravne geometričke površine, u pitanju stalno pričamo o nakitu. I u stvari sve se radi, sve je u obliku kvadrata, tako da i kamenje je brusa kvadrata. Kosmos, to je opet, kao što naziv kaže, Kosmos se radi o svemíru. Tu opět postojí samo kruk, značí i safíry, i diamanty, koji ukrašávají taj nákyt. Sve to nekako kao izgledá, nebo evocírá to planete, zvezde, sunce. Vidět ćete kasnije, ću vám pokázat i té kolekcie. Znači, blago vama, vy jste stalno na nebu. Já jsem stalno na nebu. A ponekad moram i da siđem. Vaš specifičan dizajn prepoznao je žiri, te ste 2017. dobili zlatnu medalju za dizajn u Milanu. Ja sam svoj nakit, imam ga u stvari na londonskoj platformi, da se vidi, to je jedna platforma koja udružuje dizajnere iz čitavog sveta. Tako da sam ja tamo prikazujem svoje kolekcije, a u stvari organizatori ovog takmičanja a Design Award and Competition su vidjeli taj moj nákyt tamo, tako da su mi poslali písmo i sami su me pozvali u to takmičanje. I?
Pobedili ste. Dobila sam zlatnu nagradu. Moram da kažem da je tamo možda nekih 92 kategorija, takmiči se i u arhitekturi, product design, čak i slikvarstvo. Ja sam tačno dobila zlatnu nagradu u kategoriji nakit na očale i satovi. I to za prsten koji može da bude i privezak iz kolekcije Eye to the Soul. A ova kolekcija je inspirisana egipskom mitologijom. Koliko vama znači ta nagrada? Mislim, kao svaki umetnik imate trenutke da niste sigurni da li je to dobro to što radite. I bilo koja nagrada koja vam je dodelena od stručne žirije vam na neki način kaže da to vredi, da to ima smisla, da treba da nastavite time da se bavite. Tako da. U tom smislu meni je ta nagrada važna. Ovo je moje drugo carstvo, kuhinja. A ovo je knjiga koju sam izdala 2002. u Češkoj. To je Balkanska kuhinja, gde su, pošto to su bili posle mojih nekih prvih dolazaka u Srbiju, ja sam se oduševila kuhinjom srpskom, balkanskom, tako da sam imala želju da izdam i u Češkoj kuvar, da malo upoznam i Čehe sa vašom kuhinjom. Evo, čim sam otvorila, piše sarma. Sarma. Znači, ne može u Srbiji bez sarme. A šta vam se to najviše dopalo pa vas je podstaklo da izdate kuvar? Vaša kuhinja je potpuno drugačija nego naša. Mi uvek imamo kao meso, pa imamo neki sos, pa usto prilog. Knedle, brambor, krompir i tako. A vi imate dosta, koristite povrće, volim jela na kašiku, stavite sve u lonac, malo mesa, povrće, luk, beli luk, crni luk. I to mi se sviđa, to je vrlo jednostavno, ukusno i zdravo. Znači, Čehinje danas kuvaju po vašim receptima u Češkoj. Ja pretpostavljam da kuvaju, zato što se pravilo još 4 izdanja posle toga, mislim. Sve se rasprodalo a sada više ne možete da kupite, nažalost, i kuvar. Postoji talenat i za kuvanje, je li tako? Tako je, postoji talenat za kuvanje. Mislim, tu više igra ulogu da li volite da kuvate ili ne. Mislim, co se kuvanje tiče. A kažite mi, da li spremate neko novo izdanje, pošto su sva do sada rasprodata, mora neka nova knjiga? Imam to u planu. Nadam se da nađem malo vremena u budućnosti, pošto upoznala sam se i sa nekim novim receptima i tako da. A uživala sam kad sam to radila, pošto sam to sve i kuvala i fotografisala. Tako da, to mi bilo kao neki hobby, recimo. Jeste li za kafu? Ja, vrlo rado. Hvala da isprobam kafu u vašem drugom carstvu. Ja kuvam obično tursku kafu, ne znam da kuvam. Aha, da vam pokažem. Hoćete da mi pokažete? Dobro. Vrlo rado. A šta je ovo? Ovo je spremljen ručak već. Ovo sam već jutro stigla da napravim ručak za danas. Riža. Znači, riža. I gulaš od teletine. Kako ste to napravili? Paprikom, šargarepom. Danas negde oko 6. Obično ustajem između 5 i 6, napravim sebi kafu. A uz tu kafu imam nekih 20 minuta da napravim taj ručak. Zato volim pritisnu lonac. Uzet ćemo taj model od vas, mi Srpkinje. Uz kafu većinom uspem da napravim ručak. To znači ručak je gotov u 6 sati. Da, pošto ja poslam tokom dana nemam više vremena a volim kuvanu hranu, volim takozvano jelo na kašiku. Tako da... E, sada ćete sa mnom da pijete pravu tursku kafu. Hoću, hoću. Da vidite kako je dobra. Lepo miriše. I onda možemo da idemo dalje, pošto je dan tek krenuo. Ako je ručak gotov u 6 sati, ja se pitam šta li sve radite do kraja dana? Puno toga. Prijetno. Hvala.
i nas dve smo baš sele ovako isto kao i ovaj dečak u metrovu. Je li ovo metro? To je metro, to je po istini toj priči, to mi je ispričala jedna majka. Na slici je autističan dečak koji, prosto to je njegov način kako on uopšte dozvoli da može da putuje metrojem. Voli da je obučen, sve da ima u zelenoj boji, ne voli kontakt s nikim oko sebe, onda stavi ovakvu kapu. Inače, deca sa nekom tužnom sudbinom, recimo to je mi tema uglavnom, pošto ja osim svih tih profesija koje sam vam nabrojala, se bavim i slikarstvom, tako da deca sa nekom teškom sudbinom, to mi je glavno tema na slikama. Od kada slikate? Ja slikam već od detinjstva, pošto volim da slikam, stvarno uživam u tome, ale jsem nekako opět se vrátila a ozbiljno se počala bavit time, kad jsem došla u Srbiju. Verovatno mi je Srbija inspiracijom velikom. A uglavnom ja sam krenula, kad jsem došla ovdje, da pomažem na nekim mestima kde uvek je treba pomoć. A ušla jsem u kontakt sa porodicama i sa decom, koje prosto imaju nekih problema. A tako da sam krenula i da pomažem malo na tim mestima, to je i deča bolnica, to je za závod za patologiju govora i tako, domove za nezbrinutu decu, a tako sam i krenula da slikam tu decu. Da, tu ste našli inspiraciju u stvari. Sam našla inspiraciju zato što smatram prosto da to je taj istiniti život i prosto i ta deca zaslužuju svoje mesto na slikama. Mislim, tu nema falše, to su jako iskrena deca. A ovo su sve veliki formati, zašto radite velike formate? Ne znam, volim da radim. A mislim da i slika, veliki format, ima je nekako, više dođe do vas, mislim, nego kad bi bila mala slika, mislim da... Ovako moćnija je, više utiče na vas velika slika. Da li vi uvijek nosite crnu odeću? Da li je to zbog toga što se zlato najlepše vidi na crnoj podlozi ili ima još neki razlog? No, uglavnom je to z nekih praktičnih razloga, zato što ja baš i nemam mnogo vremena da se bavim modom. Ali i zlato lepo izgleda na crnoj. A zlato je lepo izgleda na crnoj svakako. Šta je to? Ovo je, na primjer, ogrlica iz kolekcije Kosmos. Kao što vidite, ovo kamenje evocira planete, zvezde, sunce. A uz to idu i minđuše. Ja pravim minđuše, svaka je drugačija, nikad nisu isti u paru. Ovdje imamo prsten, koji je također iz te kolekcije. Da, to nam je sve nebeska kolekcija. Ovo je stalna kolekcija Kosmos. Ovdje imamo kolekciju Liberty. Tu sve je kao nepravilni oblici, sve je kao imitira ti oblici koji su nepravilni, imitiraju tu slobodu. I ovaj prsten je iz te kolekcije. U pitanju su safiri. Ovo je dijamant. Kolekcija Eye to the Soul, to je prsten iz te kolekcije, to je u stvari taj pobednički prsten koji može da bude isto tako i privezak. Znači više namenski. Da. U ovom modelu sera u pitanju je žuto zlato u kombinaciji sa plavim safirima i crnim rodijuma. Ovdje se vidi, kao što sam vam rekla, kako su ufasovani ti safiri u oblik kvadrata. Tako da vi kad podignete taj prsten i gledáte kroz njega, lépo vidíte tu reflexiu svetla. Tako da tu jsem i uspěla dát iskoristit maximálnou reflexiu svetla. Božanstveno. Kada je sledeći design week? Sledeći design week je opět za godinu dana, někde u maju. Imají různých druhých design weeka i u Beču, Berlínu, Londonu, tak vidět čemu, kde ču se pojavit. Je to váš plán?
da se proširite i po ostalim gradovima Evrope. Da, da, već sam i krenula, tako da... Poznati ste u Češkoj? Poznati sam u Češkoj, sad sam postala i zaštitno lice za, kao kampanju za Raiffeisen Bank, tako da trenutno sam tamo i na billboardima u Pragu, baš sa ovim pobedničkim prstenjem. I on se vidi? I on se vidi, baš je ogroman. Daniela, je li ovako svakog jutra? Ovaj život je divan. Ovako. Da, da, život je divan na Adi, pogotovo na Adi. Ne, nažalost ne, ja zbog poksla ne mogu naravno, ali subotom i nedelom, kad jsem tu u Beogradu, uvek ujutro idem na Adu. Ili vozim rolere, ili biciklo. Kad vas vide tako sa štitnicima, tako pod punom ratnom opremom, šta kažu, pošto mi obično ne nosimo štitnike? Pa, meni ne kažu ništa, no, tak imaju, ponekad imaju ti komentari kao smešni vanzemalac i tako. Šta je to za vanzemalac, šta je to za opremu, ale prosto ne znam, ja ne mogu sebi da dozvolim da povredim, da se povredim, pošto stvarno... Nema veze što kažem. Ne mogu da bolujem, a pogotovo ruke, no. Ruke su mi jako važne, tako da... Je li ima još nešto čudno ovde kod nas da ste primetili? Je li ima nešto da vam smeta? Šta meni smeta kad smo već kod tog, kod tih rolera? Malo fali disciplina ovde ljudima. Neshvataju da postoji traka za bicykla i rolere i da postoji prostor koji je namenjen za pešáke, pa to mě malo nervírá, pogotovo kad roditeli vode malou decu pod tým stázama, kde jdu rolery i bicykly, to se plaším, zbud té dece se plaším. No. A vrlo často mi se desí, da jich na nějaký kultura náčin opominěm i tu se pojaví ta nějaká bachatost i bezobzírnost, to já tu malo vláda. I krénu od madame napadaju, i vređaju. Što se usuđuje mi ih opominjati, no, to mi malo smeta, ale... Šta meni još malo smeta je... U restoranima bučna muzika, kde se gubí taj smysao tog izlaska, jer vi ne možete normálno da popričate. A još imate návyku preterivati. U svemu što radite, nemáte neku tu sredinu, jo. Ja volim da čujem to, šta to znači. Kad se pustí klimatizácia, onda vy máte u samoposluzy ili kancelárija má 15 stupňů. A na polu jí máte 40. A vy jste onako jedna žena se stilom, lepo obučena, doterana, svedena. Kako izgledaju naše žene? U vašim očima. A tu nemám nekých zámerky. Myslím, Srbkyně vole módu, vole lépo, da se oblače, sređeny jsou, frizure. Myslím... Ali vole da se exponiraju, vole da pokazuju to što imaju, da pokazuju svoj status. Da, to da. Je li to tačno? I vole čipke. Dosta vole čipke. Moram da priznam, volim i ja. Voli. Mnogo smo odebrale teške teme, a pogledaj kako je lepo. Ne, stvarno Nadi je predivno. Ja obožavam da idem ovde. Smirim živce, relaksujem se. Super meni je. Dobar dan. O, čega si ovde ima? Ima svašta, sve je lepo. Sve je lepo, zdravo. Sve je lepo, zdravo. Šta je, organski sve? To nam je organska šargrepa, prva stigla sa njive. Znači, do sad smo imali u plastaniku, a prva šargrepa sa njive stigla. Ili ovde povrće miriše u Srbiji? Miriše i jako je ukusno. Mislim, ne samo organsko, mada ja ne više volim.